Pa, dosta je velika svečanost danas na aerodromu Beograd. Čak tri puta se dešavala ova svečanost, odnosno predstavljanje centralne zvezde, a to je Airbus 319, koji je prvi novi član flote Air Srbije. Jutro si predstavljen zaposlenima, u toku dana i nama, novinarima, odnosno javnosti, a večera će biti predstavljen i VIP zvanicama. Inače, ovaj avion, naravno, se je obojen u boje nacionalne, a to su crvena, plava i bela. Na sebi ima grb Air Srbije, odnosno logo, koji je stilizovani grb Republike Srbije sa motivima, inspirisanjem motivima iz Miroslavljevog jevanđelja i Dušanovog zakonika. Ovaj avion ima 120 mesta u ekonomskoj klasi i 8 mesta u biznis klasi, što znači da nije smanjen kapacitet u odnosu na postojeće avione u floti. Najavljuje se poboljšanje, naravno, one hrane koje ćemo dobijati kao putnici u Air Srbiji, a također mogli smo da vidimo i nove stjuardese koje vrlo lepo nose svoje Teget uniforme. U svakom slučaju, iako ćemo se svi složiti da je šminka odavno trebala domaćem nacionalnom avioprevozniku, ono što je najvažnije jeste da će biti povećana broj destinacija na koje će Air Srbija leteti. Sa postojećih 29 do kraja godine uvodi se još 5. U pitanju su Prag, Banja Luka, Bukurešt i Ljubljana, a najvažnija destinacija je ona za Abu Dhabi, gde će promotivni let, prvi let Air Srbije, sutra biti i obavljen. Dakle, na tom promotivnom letu biće ekipa B92, pa ćemo videti, i naši gledalci će imati priliku da vide ovo što je danas najavljeno u praksi, kako u stvari izgleda u praksi. Studio. Ana, a koje su sve poruke, bar one najvažnije, u obraćanju javnosti upućene na skupu? Pa generalni direktor Air Srbije Dane Kondić je rekao da će oni graditi na temeljima svog prethodnika, odnosno JAT Airways-a, na tradiciji koju je on imao kod nas, a da će na osnovu toga izgraditi kompaniju koja će biti lider u regionu. To pokušavaju, odnosno pokušaće da postignu konkurentnim cenama, ali takođe i nivom usluge koju će pružiti putnicima. I Dane Kondić kaže, putnici od sada neće biti samo klijenti, već gosti. Svečanost je prisustvovao i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, koji je rekao da će Air Srbija biti primer da državna kompanija uz stranu investiciju može da bude profitabilna uz dobar menadžment koji će upravo to i stvoriti od te kompanije. Vučić očekuje profit u roku od godinu dana, kada bi investicija od oko 100 miliona dolara ukupno, koliko će država investirati, koja bi trebalo da počne za godinu dana da se vraća u državnu kasu. Više ćemo ipak videti u narednom prilogu. Ovo je danas možda mali korak za Air Srbiju, ali je veliki za našu zemlju, veliki za našu Srbiju. Zašto sam to rekao? Vidjet ćete šta smo za kratko vreme uspeli da uradimo. Uspeli smo da promenimo odnos, ponašanje, način razmišljanja prema tome kako i na koji način se ulaže državni novac. Od subote Air Srbija će uspostaviti nove letove sa aerodroma Nikola Tesla ka Abu Dhabiju, a letovi ka Banja Luci, Bukureštu, Ljubljani i Pragu biće realizovani do kraja godine. Air Srbija takođe planira da otvori još 7 novih trasa između januara i aprila sledeće godine, a do juna 2014. učestalost i kapacitet letova će se udvostručiti uz letove do destinacija u 43 zemlje sa 73.000 mesta za putnike, na više od 670 letova nedeljno. Državni novac više neće biti bacan u bunar. Državni novac neće služiti samo za pokrivanje zaostalih dugova, kao što je to bio slučaj do danas. Državni novac, kada ulažemo, ulagaćemo u preduzeće koje ćemo da stvorimo i napravimo profitabilnim. Hoćemo da ta preduzeća, da te kompanije mogu sami da se održavaju na tržištu, hoćemo da budu uspešni na tržištu, hoćemo da budu najbolji na tržištu. Generalni direktor Air Srbije Dane Kondić najavio je prvi let na liniji Beograd-Abu Dhabi kao važnu prekretnicu u razvoju Srbije. Naš avioprevoznik je morao da se promeni da bi mogao da odgovori na promene u svetu. To je putovanje koje danas započinjamo. JAT Airways je evoluirao
promenio se. Izrasli smo u novog nacionalnog avioprevoznika Srbije. Vicepremijer Aleksandar Vučić zamolio je rukovodstvo Air Srbije da se u avionu služi domaća hrana i vino i dodao da Srbija ima svoje odlične proizvode na koje niko ko bude koristio usluge Air Srbije neće imati primedbe.